kreće Mina prva, ovde su dve drugarice, dobrodošle, devojke, navijajte za vašu Minu, za kraj, tako se zove pesma, nije za kraj, tek je početak. U pitanju je Ceca, on je inače u timu kod Marije Šerifović, Mina, i pripremila ovu pesmu sa Marijom. Ja imala bi šta da ti kažem za kraj, za kraj. Al plašim se da imam loš predosećaj, da i najlepše reči ove noći bi pale u ludo, da te njima zadržim, krajnje je, krajnje suludo. Ja imala bi još toga znam da ti dam za kraj, a kasno je sad, kasno je da pokušam, kad svih godina ovih samo sebe sam svesno lagala, lagala da ne mogu i ono što sam mogla i morala. Sad da ti pokažem ljubav, mislio da si sanjao, sad da ti pokažem ljubav, to više ne bi bilo to, a ni ti me takvu nikada više ne bi vole. Više ne bi voleo. Marija zadovoljna, Đorđe David dao jedan glas i iz Beograda se prebacujemo do Tuzle. Šela Zonić, prati supruga ovde, njen muž je ovde dobrodošao. Hvala vam. Vazduh koji dišem, i ona peva Cecu. Da. Mislim, Ceca je dala Cecu. Da. Mislim, ona je u timu kod Ceca. Pa, razumijemo se. Ma, i više od toga. Ne. Da vidimo kako je spremilo to Šela. Obe idu dvojke, obe idu dvojke. Mili i kuma Viki, da li glasove za sada? Samo oni. Voda koju pijem, ne treba mi ne, koliko ruke tvoje, što mene grle, ne treba. Yeah.
Kebaju se pridružio. Svaka mu čast. Ima četiri posle prve. Ti treniraš sa njom, jel? Mislim, pevanje, ne? Ja nisam isto cvijeta. Idemo dalje. Ponovo atomska mina. Kaliopi. Crno i belo. Crno i belo. Da. Crno i belo je sve. Jedna vistina i jedna laga. Iako zajedno sme. Ja zbiram srega, ti biraš daga. Crno i belo je sve. Dobro i lošo ništo negi deli, daj se ga nasmevni se. Den od me vodi, vonok i beli, voči se ga gledaj me. Tamo ti kje najdeš se, hajde predaj se do kraj. Za novo ragjanje, so mene, otvori duša, priznaj mi. Žiri šta kaže, kakve su im face, šta može da se očekuje. Crno i belo je sve, jedna vistina i jedna laga, iako zajedno sme. Ja zbiram svega, ti biraš svega. Crno i belo je sve, dobro i lošo ništa ne gide. Daj se ga nasmevni se, den od me vodi, vonog i beli, crno i belo je se. Da, umesto Kaliopi bila ta mina, a idemo dalje, ponovo Šera Zonić iz Tuzle, peva pesmu Silvane Armenović. Ugasi zvonje, molim. Ko te zove to? Alarm. Alarm? Alarm? Za glasove, znaš? Da sam ptica. Da sam ptica. Očekivano, svaka čast. I sve čestitke, evo, ovako u hodu već vidim šest tastera za Šejlu Zonić, direktan plasman u naredni krug takmičenja. Šejla, bravo. Čestitke od srca, naravno, i atomska mina zaslužuje aplauz, četiri glasa za nju. Da pređemo na komentare žirija, već vidim da su spremni za to. A ja ne razumem jednu stvar, molim vas. Devojka peva... Razbija ovde, ova dvojica pričaju, pa to mi ošte, ja to ošte, Đole i Kebo, ne mogu da razumem. Ne, ja sam pričao... Pola pesme priča...
pričate tu nešto, šta pričate? Pa slušaj kako peva. I to najbolji kandidat možda... Pa ti stvarno misliš da ja, da ja u hodanju ne čujem? Nisi čuo, i keba pola pe... Pustite drugu matricu drugoj kandidatkinji. Pevaj za njih ponovo. Ajde, Šela. Tako je. Ajde. Ajmo, Šela. Ajde, evo, u redu. Nisam, ja ovo meni pričao. Da utvrdite gradivo. Ajde. Cirkusanti. Ovo je meni pričao. Vas dvojica ste stvarno, malo pre, ti si u kineskom majmun, on je rekao da je majmun, dva majmuna pričaju, dok žena peva kako treba. Ajmo, Šela, razmesi sad. A ne čuješ ti dobro i ne vidiš dobro. Prvi, molim te, kažem. E, ne može. Kad si pričao, ja ću prvo. Mogu ja prvo. Ja ću sad. Sad hoćeš prvi. Njima treba ukinuti glas. Pusti. Ajde, ajde. Molim, e, mogu. Ajde, Viki, izvoli. Ja, tako je, hvala ti. Vidiš, Ejda, sedim ovde 7 godina. Mnogo sam toga čula, bilo je fantastičnih pevača. Ja sam se naježila bukvalno od glave do pete. Pa, ovo je fantastično. Prvi put ono sam... I dok ona peva, njih dvojica pričaju, pazi. Pričaju, pričaju. Muzika je... Ja to uopšte ne razumem da takvu pesmu i takvu interpretaciju... Tako, nemoj da im daš da pričaju sad, samo mene pusti. Ma ne da pričaju, oni kenjaju tu, ali to ćemo i dobro... Pa daj mi njihovo vreme ja da iskoristim. Čuš da kažeš, samo mene pusti, nemoj oni da pričaju. Ti si pokazala da muzika izaziva različita osjećanja. Meni su se onako... Znači, bukvalno su mi suze nekako naišle na oči od miline, od lepote, od toga koliko si ti to, to je tvoj fah i fantastično. Bravo, Šejla, bravo. Hvala vi. Ma njeni su svi fahovi. Jeste, ali ovo je baš nešto što je ona najbolje. Veli mi, svi fahovi, žena. Ma i prvu pesmu. Kazala je ona i prvu pesmu. Prvu pesmu je sašila. Ona je i prvu pesmu fantastično otpevala, ali ovo je nešto što do sada nisam čula ovde. I u sledećoj emisiji, molim te, Omer Beže. To moja želja. Samo roka i molim. To je želja. Može, upravo to hoću da kažem, ona peva sve, ali ovde je neprikosnovena, perfektna. Mina, pretežak repertoar za tebe. Pa gde ćeš, ne zna se koja od koja teža, znači, prosto sam tela da napravim razliku. Šta, pa prvu pesmu je dobro otpevala, šta hoćeš? Dobro, ajde, ako ti misliš da je dobro, ja ne mislim tako, nego tvrdim da je dobro. Ne mislim, nego tvrdim da je dobro. Ja tvrdim drugačije, ali nije važno sada. Ajde, koncentrisali smo na Šejlu. Ajde. Ajde sad, ajde. Snežana, izvoli. Evo, 30 sekundi merim. Ne, ti Snežana sad. Kjema, ne možeš ti pre nas kad su narodnjaci. Čekaj, sam da došao da me zajebao tebi. Da. Ili šta? Ba to, prvo. Slušaj, ti... Devojka broj 1, tebi su već kazali. Ja isto mislim, kao i moje kolege, odnosno moja koleginica Viki, da, koja ne zna da muzika izaziva emociju, da si ti omašila tu prvu pesmu, malo je bilo raspada sistema, to će Mili bolje da objasni. A što se tebe tiče, Šejla, šokirana sam, naravno, prijatno, jer mislila sam, odnosno sigurna sam da niko bolje od tebe nije otpevao Marijinu pesmu Moj grad u ovom takmičenju.
A onda sam sad pogledala da sam ptica i zapitala se šta će sad da uradi. Savršena si bila. Znam da je to verzija pokojne Silvane, jel? Pa izmiješala sam malo Zehra Deović, malo Silvana. Da, malo ono preletila. Ja sam to čula kod Silvane. Odlično si uradile, dinamički, lepo, savršeno. Volela bi ovo što Saša kaže da se malo prebaciš ovamo na narodnjake, jer stvarno sve žanrove odlično pevaš, pa onda bolje idi na ovo što je dobro. Sad će me pojesti. Hvala, komercijalnije. Hvala. Boski, izvoli. Ja sam glasao za obje. Atomska mina mi je bila danas vrlo inspirativna. Zašto? E, ovo je pokazalo, negdje na početku smo imali polemiku da pjevač može pjevati svoju interpretaciju. Ti spjevala svojim glasom, ali ništa oduzela od pjesme da bismo nešto prokomentarisali, nije to, to, jeste to, to, ovamo nam. Znači, to je vezano za taj komentar kad ti ili bilo koji pjevač bar strofu otpjeva na svoj način, a refrene zakuca ili jedan refren na svoj način, a drugi po originalu, onda se vidi tvoja raskoš. Međutim, ako ti sve pjevaš po svome, ko ti daje pravo da menjaš original? Bravo. Druga pjesma. Vidiš, meni je druga pjesma bila za tvoje mlađene godine bila dobra. Zašto? Ti si, jesi bila u pokušaju, ali pokušaj ti je bio voliki. Bravo, Boski. Jeste, to je istina. Ti falseti i to je ovaj Kaliopi, ona to dere gore, vamo, tamo, ali se ti izborila. Dobro, hvala. Ja ti čestitam, ne može. Ma, Bosanac, ne može. Imamo 10 parova, ljudi, šta je vama? Ej, treba Popović, da završavamo u 3 uri. Šta? Dobro, pa to. Ja neću progovoriti više do kraja. Pa ne možeš to lepo i brže da kažeš, ne možeš. Ne mogu. Ako hoćeš da kažem, hoćeš. Ako neš, ne moraš. Evo, neću govoriti više. Ali nisi bila dobra u pjesmi drugoj. Možete li mi reći šta nije bilo dobro ne da popravi? Ne da, Popović. Da. Reći ću Ceci. Ne, pa ću ti prenijeti. A šta pričaš? Ajde, molim šta te. Šta pričam? Ja znam šta ajde, priča. Dobro, to jeste pravio Jovica Petković. A daj, harmonikaš, ali ej, ima Bosanac, jedna... Ti znaš da ja tebe najviše cenim. Ima jedna ajde, stvar koju nisi dobro dikcijski izvela oba puta i neću da kažem. Ćao, ne komentar. E, mene sramota od njega. Zato što je devojka otpevala... Ludilo. Šta ti pričaš o Sevdalinci kad ti Sremac i nikad nisi čuo to? Da li posle ove interpretacije treba nešto reći? Pazi, ona je digla standard. Kad digne standard ovde, onda se komentariše. Ja ću ti reći jednu reč. Nemoj ništa. Koja je vrlo ružna, a to je posavanje tvoje ovde. To je neutemeljeno. Da ti kažem, zamijeni me, ali ću ja prosravat koliko se meni prosravat. Svi kad ti možete. Pa dobro. Ali moje prosravanje uvijek ima argument, a ne zlo. Kakav argument, devojka je pokidala. Za diletanta, ja sam rekao dikcija, a za diletanta ko što s tim može biti dobro. Možeš Violeti da pričaš, nemoj da pričaš nama ovo. Mislim da je neumešno. Dobro, isključite žiri, hoću da čuje Mariju. Što se tiče Đoleta i Kebe, oni su kaženi jer pričaju u vreme kad se peva ovakva pesma. Maro, izvoli. Mili može, da, izvoli Mili. Ništa, ti i Đole, ništa. Mina, izgledaš fantastično. Hvala. Pevanje mi je bio pakao. Znači, veruj mi, kad si vrisnula, ja sam mislio da te napao leopard. To je... Razumijem, pajma. Tako da, zato nisi dobila glas. Sheila. Dobro, hvala. Hvala ti na ovome što si prikazala ovdje. To ne da je bez greške. I da se vratimo samo za sekund na ono što je sad i Bosanac počeo da petlja bez argumenata. Prvu pesmu. Na drugoj neću da pričam, uopšte, to je film. Možemo snimiti po toj pesmi. Baš tako. Po tvojoj interpretaciji. Za prvu pesmu ti imaš potpuno drugu boju i doživljaj i impostaciju glasa nego Ceca. A ti si je donijela na neki svoj način
na neki, toliko je bilo identiteta u toj jako teškoj pesmi, da sam ja oduševljen. I to je ono što ja mislim da mi treba da suportujemo, a to je da pevači pevaju onako kako osjećaju i kako njima leži ta pesma. Ali nije oduzela, kvaliteta ništa. Ajde, Ćuti, nemaš pojma i ti. Mina, meni si prvu pesmu pevala dobro i ono što mi se najviše svidalo te prve pesme, što dole oni najdublji tonovi stoje, stameno, tačno, perfektno, znači to mi je sve bilo kako treba. Druga pesma, znaš i sama da te one visine nisu poslužile, ali isto tako šta mi se dopalo kada si iz puno glasa u kraj prešlo onaj falset, sve to bilo lepo, znaš tvoje greške, povedi računa o baražu, molim te. Dobro. Hvala. Šejlo, znaš, te sam je rekla još i prošli put, pevala si odlično, Šejlo, bravo. S kim je pod ugovorom? Hvala. Ali ja ništa. Što se mene tiče, Mina, zašto si... Ti reci u stvari... Zašto si spustila za kraj? Tu su jako niske strofe, meni je čak nisko u strofama. Nini, original je. Original je. Da, ja sam je poslala original. Jer te strofe su jako niske, bila si mi tu čvrsta, izborila si se, teška je stvarno pesma, pogotovo za uživo izvođenje, nemam nikakvih primetbi. Što se druge pesme tiče, to neću da komentarišem. Šejla, jednostavno i prosto, blistaš, ubijaš kako pevaš, ti filigranski pevaš, ti stvaraš čaroliju na sceni, svaka ti devojko čast i hvala Bogu što si kod mene u timu. Bravo. I da znaš, Bosanac ne bi bio Bosanac kad ne bi tražio dlaku u dlačicu. Ma nema je. To je to. Izvoli, Ana. Čestitke, Šejla. Imaš sve razloge da budeš izuzetno ponosna na sebe. Toliko lepih reči, komplimenata na tvoj račun. Samo nastavi da šokiraš ovaj naš žiri i čekamo te u narednom krugu. Mina, tu energiju nam donesi u baražu. Taj osmeh koji će ti samo biti olakšica ka tvom daljem putu. Mnogo sreće i nastavljamo dalje.